Gledaj, Alex je neko ko je totalno promenio način učešća u realitiju. Ona je ranije bila totalno, bila je svoja, bila je onako maksimalno iskrena i, znaš, radila je ono što na um, to na drum. E onda se išlifovala tokom prošle sezone i sad ima tu i malo onako, kažem, kao što sam i rekao malo pre, da svi malo glume, ali što se tiče emocija prema Filipu, to ne glumi. To je iskreno, znaš, ona je onako zaljubljive prirode. Fiću je zavolela još od sezone 4, znam kako su imali turbulentan odnos i ono. Tako da, boga mi, on je sa njom, evo, sad smo gledali svađu, ali generalno, miran je. Dobro nekako funkcionišu, ako izuzmemo ovo što se desilo juče i sinoć, ali nekako je miran pored nje. Ona ga nekako smiruje. Pa jeste, znaš kako, i Fiće ima emocije prema njom. Mislim, Fiće je... neko ko olako kapira veze. Ko uđe u vezu onako lagano i lako može da izađe iz veze i lako može da se seče te emocije, ali se i brzo probudi to u njemu. Ne mogu da definišem, jako je čudan lik po tom pitanju, ali to kad uđe u vezu sa nekim, to iskreno uradi, ne radi zarad realitija, jer on, dečko, može da radi šta god hoće, on će biti uvek neko ko je jedan od glavnih aktera, šta god radio, da li komentarisao, da li bleo, da li se svađao, da li bilo šta radio, bit će u prvom planu. Tako da mislim da je to iskrena priča. Ono, sad koliko će da traje, da li će da traje, ne znam i ne verujem da će da traje dugo, zato što je on promenljiv. Možda sutra opet bude sa Majom, možda uđe neka devojka koja grmi, pa eto, on je takav. Koja grmi. Da, tako da ovaj... A reci mi, izvini, Ana, s obzirom da je polupao televizore, ljudi, sinoć, da li televizor može da se polupa? Prosto postoji finansijske kazne. Nekako meni to ostavlja utisak da on ipak ima neku pojačanu emociju prema Aleksu u čitavoj toj priče, bez obzira što je neki karakter koji je onako sklon da malo švrlja. Misliš, ne bi dozvolio sebi kazne zbog nekog do koga mu nije stalo? Upravo tako. Ali opet, evo, opet ću i da razgraničim nešto. Mislim, muško si, pa mi je onda bitno da čujem od tebe. Gledaj, opet, da je na polju, mislim da bi se drugačije ponašao. Šta je problem u svemu tome? Opet je on neko ko je treću sezonu za redom u realitiju. Neko ko se nije oporavio od same reality priče. Pritom šta mu se sve izdešavalo pretprošle, pa prošle godine i sad i ove godine opet turbulentno. Znači, on se nije oporavio od samog realitija. Samim tim je ušao već onako razluđen, nervozniji. Tako da svaka reakcija nije samo zbog toga, zbog emocije ili ne znam čega, nego... Eto, ja bih to pripisao tome da se još nije oporavio od realitija. Ali meni je on super delo i ove sezone. Ne, on je odličan. Bolje nego prošle i preprošle. On je odličan s tim što stvarno se nervira oko neke gluposti i to. I uvek mi kaže, Šaki, ja bih kući da idem, ja ne mogu ovo više, što sam ulazio, znaš. E vidi, svi mi kući da idu, a svi se vrate u zadrugu. Upravo tako, vrlo rado. Ako bi mogli onako doći na mjesec dana da budu sa svojima, da napune baterije pa da se vrate. Ne, evo, ja ću da budem iskren. Ja sam ušao u šesticu iznenada, uopšte nisam planirao. Znači, ni na kraj pameti mi nije bio ulazak. I sećam se emisije Narod pita, Sanja Grujić je tu bila i kad mi je saopštila da ulazi opet, joj rekao, ti nisi normalna, šta ćeš tamo? Ti nisi normalna, ja nikad više ne bi. Posle par dana ja potpisao ugovor. Znači, stvarno, na bum, dobio sam ponudu, došao na razgovor, potpisao, u tom trenutku sam... I nekaješ se. Nekajem se uopšte, zato što ušao sam prvo zbog sebe, stvarno da pokažem ljudima ono što jesam, da sam ovo pravi ja, da sam zbog spleta nekih čudnih okolnosti ja bio drugačija osoba nego što sam sada. A i u prethodne dve sezone sam stvarno, što se tiče honorara, napravio haos. Nisam mnogo profitirao od realitija, tako da sam odlučio da profitiram od realitija, da pokažem ljudima ko sam ja u stvari i još da se onako psihički nadogradim, da se stabilizujem. Bio sam na 80%. Pri ulazku sad sam na 100% stabilan, tako da je to. Boga mi, fino si ti profitirao od realitija, međutim, srce ti je napravilo tu neki kolaps. Ti emotivni brodolovi su te zapravo koštali. Pa gledaj, ja sam neko ko... Ajde, nećemo na tu temu gledati. Nećemo puno, jer već kasnije moramo da idemo na neku temu koju jedva čekam da nam prokomentarišeš. U pitanju su Zvezdan i Anđela. Može. Manže.